I pridružila su nam se i tri divne dame. Sandra Subotin, glavna i odgovorna urednica Bližene. Dobro jutro, Sandra. Dobro jutro. Zahvaljujući tebi upoznaćemo dve dame koje se bave neobičnim poslovima, da kažem. U stvari, bave se drugim ljudima, što je retkost u poslednje vreme, i saosećaju sa njima Dragica Atanasković i Sanja Ciganović. Dragice, Sanja, dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Nikad bolje. Nikad bolje. Drago nam je zbog toga. Vi ste iz Vinče, Dragice, je li tako? Vi ste majka desetoro dece. Jeste. Prvo, svaka vam čast. Hvala. I drago nam je uvek da upoznamo tako divne dame, ali vi se bavite i drugim ljudima. Razgovarate sa njima, kuvate za njih. Da. I nije vam teško da iz Vinče dolazite redovno u Beograd i da nahranite gladne. Ne, nije mi teško. Ja ujutru, sada je u stvari kuhinja premeštena u Zemun, centralna kuhinja. U Francuskoj 31 je podela. To je za ljude kojih nemaju šta da jedu, koji su na ulicama, koji... Je to narodna kuhinja? Crkveno-pravoslavna. Verno, dobrotvorno starateljstvo. Francuska 31. Ima od 11 do 1 se jede, od 1 do 2 se nosi hrana. Imamo 4 punkta, Žarkovo, Karaburma, Bežanija, Lazarica. To sve se kuva u Zemunu, pa se dovoze kod nas, a naši vozači razvoze. Ja sam čula da vi najbolji krompir paprikaš pravite na svetu, da nema bolji od vašeg. Kako se pravi krompir paprikaš? Pa pozovite me Mariću kod vas kući, ja ću vam napraviti. Ovo je druga ponuda za danas za ručak. Evo, mi ćemo, neko će nas nahraniti. U svako doba, kad god treba. Može, može. Da. Bez problema, da, tako? Jeste. Znate, u posljednje vreme i neko ko ima jedno dete, kaže, ja ne mogu ništa da stignem, posao, dete. Nije ti dosta da pođe desetoro dete. Desetoro dete i dalje humanitarnim radom se bavi. Ješto ovaj volonterski rad 6 godina. Volonterski rad i to 6 godina? 6 godina. Je li neko primetio taj volonterski rad pa da kaže, ova žena je zaslužila da je neko možda nešto i plati posle 6 godina? Nacionalnu penziju podigla 10 godina. Pa ne može, to je crkvena kuhinja. Ja sam se sama prijavila za volonterski rad. Verujem ja i svaka vama čast na tome. Ti ništa ne dobijaš za to? Pa dobro, sad o tim neću. Nije neću, nego na neki način se Gospod vrati. Ja Gospodu, Gospod meni. Kad je najteže, pomoli se Gospodu i Majci Božijoj, Gospod će podariti. Ali što ste rekli, da imam 10 dece, jeste tačno, 7 sinova. Kako se zovu? 7. Aleksa, Biljana, Božidar, Mileva, Miroslav, Boban, Slobodan, Bogdan, Ljeposava, Goran. Kako beše ono 10? Kako beše 10-o? Zbunili ste me. Samo moment, oprostite. Slobodan, Aleksa, Biljana, Božidar, Mileva, Miroslav, Boban. Slobodan, Bogdan, Ljeposava, Goran. Pa to je 10. Ne brinite, pa ne brinite. To je 11. Ne brinite. Vi biste 11. Slobodno ako hoćete. Ne, ne, dosta je. Od Gospoda dosta je. Jesu vam velika deca? Jesu. Šta rade oni? Deca ima koje su čerka udata, imam unučadi. Samo 2 unuka za sad. Za sada trenutno 2, ako budu na majku. Imaće ih 100, ako ne, onda imaće 20, to svi po 2. U 23 kvadrata živimo. Kako iz 23 kvadrata? 23 kvadrata u barakama. Pa dobro, nas je petoro sad trenutno tu u ti 23 kvadrata. Pa šta da kažem, kako? Kome da se obratim, šta da radim? Da god tražimo pomoć. I takva žena volonter. Svi govore bela kuga u Srbiji. Pa dobro, Marić, ajde objasnite, bela kuga jeste, ali kad kažu što si ih rađala, zašto si ih rađala. Kako vam je bilo teško kad vam kažu što si ih rađala? Ali ne možda ih izdržava. Ma ja se to ne ustručavam uopšte, meni je to, nema ništa. Bolje roditi nego baciti u kontejner ili baciti pored kante, zašto? To je uvreda direktno za jednu majku? Ma ne, ja se uopšte ne potresam pored toga. Meni kad je najteže, ja sam uvijek nasmijana, vesela. A Dragice, ti ćeš doći iduće nedelje kod nas da ispričaš taj svoj život. Hoću, Marić, uzmi telefon, molim te i pozovim, ali da budemo ja i ti sami. Da, da, sve da mi se... A ne, gospođa, može biti ovdje? Ne, ne, bez Irine se ja ne slikam preko televizije. Ne, doći ću da ja. Pa nemoj da prevariš me. Neću, neću, evo. Irina je garancija. To kad kaže da neće... Sanja, hoćemo i vas da upoznamo. Kažu da su razvodi jako česti u Srbiji i vi ste razvedena žena, ali ste rešili da pružite podršku svim razvedenim ženama koje imaju probleme i razgovarate često sa njima. Obe dame će dobiti nagrade, Sanja će nam kasnije objasniti. Kako vi ste došli na ovu ideju i na koji način im pomažete? Dobar dan, hvala na pozivu. Prolazeći kroz svoj razvod, došla sam do zaključka da niko ne pruža iskustvenu podršku ljudima
i muškarcima i ženama koji prođu kroz razvod. Govori se da je razvod neka vrsta male smrti, da je to takav prelom u životu da ljudi ne znaju kuće i šta će posle razvoda. Jeste, tačno je, jer je razvod tačka na veliki bol posle velike ljubavi, posle velikih planova, jer brak je, mislim, jedina stvar na svetu u kojoj ljudi ulaze sa osjećanjem da će sve biti savršeno. I da će trajati za uvek. Tako je. To su divne zamisli, divne uverenja koje se nosi iz bajki holivudskih filmova, ali nažalost život to vrlo često demantuju i zaista ne bude uvek tako. I kako vi pomažete muškarcima i ženama koji traže pomoć od vas? Ali to su pomoći kroz razgovor, kroz deljenje slične sudbine. Jeste. U pitanju je neformalno savjetovalište, jer ja nisam stručna i nisam školovana da se time bavim. Ali samo želim da pomognem ljudima onako kako su meni pomogli drugi. Ljudi mi se obrate sa rečenicama tipa da, razveli smo se, podelili smo imovinu, deca su sa mnom ili sa njim, nebitno. Ali ja ne znam gde sina treba da odvezem na karate. On ima trening za pola sata i ja sam izgubljena. Auto treba da se registruje. Ja ne znam gde se registruje auto, to je sve radio muž do sada. Pričamo, preživljavamo slične situacije. Samo da kažem, čekajte, ali takav muž se ne ostavlja, taj koji registruje auto, vodi dete na sport, pa ne. Baš sam pokrao. Pa to je možda vaša krivica. Takav muž se zadržava. Pa rukama i nogama bi ga zadržava svaka. Nisam sigurna. Još ako zna da kuva i pere suđe i ide na pijacu. Sandra, kad je dodela nagrada za ove divne dame koje ste pronašli preko bliž žene svaka čast? Dodela nagrada je bila juče. To je tradicionalna akcija Najžene bliž žene. Mi imamo već 14 godina, tako da preko 100 najžena smo do sada proglasili. I to su stvarno neke priče koje su tu, mislim, svuda oko nas. To nisu žene, to su žene koje su nekim stvarima koje rade pokušale da promene neki svoj mikrosvet, neku svoju okolinu, ali uvek ostanu negde u zapećku i za njih se ne zna. I naša ideja je bila da to na neki način promenimo, odnosno da im damo pažnju koju zaslužuju. I zaista, pošto verujemo da je lepota je stvarno u različitosti, znači u našem izboru su žene od doktora nauka koje su, ne znam, imale jako tešku životnu priču, do žene koje su pobedile bolest, kao i ovakve priče gde se žene bave pored svojih... Pa nije ni čudo što je bliz žena jedna od najčitanijih, što se bavite ženom koja je tu u komšiluku. Znaš li ti da je ovo najčitanije novine u Srbiji? Pazi šta izgovaraš pred Robertom Čobanom. 500.000 je ovo tiraž. 500.000. Čekaj, to ide kao dodatak Blica ili posebno? Nije, prodaje se. Čekaj, evo Čobar, ti je stvarno moguće da se ovo... 500.000 je čitanost. Ne, izvinite. Ali je Blic žena suvereno, ja mislim... Nemojte da se ljutite, zaista nisam čitao. Od 2004. je... Ja ću da vam poklonim ovaj moj primjer ako crca, da pročitate. Da izvestim sljedeći put. Evo, Mariću, juče smo baš objavili podatke strategic marketinga za februar. Evo, sad ću ti dati Blic žena, naravno prva. Mi, naravno, imamo od prvih 17, ali Blic žene je zaista... Čekaj, ovi news magazini... I zato ste vi gosti u omiljenom jutarnjem programu. Čekaj, Čobane, ne zovete vi makar koga. Koliko se prodaju ovi news magazini, političke listovi? Ja sam čuo da to ne može po hiljadu se proda. Pa evo, od 5 news magazina koji su na srpskom tržištu, ne bi sad, pošto su kolege, da sad govorim konkretno koji, jedan mislim da možda je preko 10.000, ostali se tu kreću 2, 3, 4.000. Evo, za kraj imamo gledati kuna. 100.000 primjera. Na vezi, dobro jutro, ko je sa nama, evo za kraj. Nema remitende. Nema. Dobro jutro. Izvolite. Poštovanje. Također. Ja želim da vas pozdravim sve u studiju. Hvala vam. Utišajte malo televizor, molim vas, da me bolje čujete. Utišat ćemo. Utišala sam, je li okej sada? Odlično, izvolite. Hej, hvala. Moje poštovanje, da se predstavim, ja se zovem Slavica, zovem iz Kule. Ja sam se već javljala u oktobru kada je Lepa Lukić puno plakala pa sam pričala o hraniteljstvu. Hoću da vam kažem da sam sa 25 godina odlučila da ne osnujem svoju porodicu, nego sam se odlučila da ću biti hraniteljica. I podigla sam 12 dece bez roditelja. To me dotaklo što ova žena ima puno dece, pa da vam se javim. Da nam ostavite broj telefona, da nam dođete u goste. Jel može? Da vam kažem, ja sam obolela od Parkinsa, jedva hodam i teške osteoporoze. To me je Bojana već pitala kad sam se javila. I htela sam da pohvalim svako ko ima puno dece, a verujte, i tuđa deca mogu da se vole kao svoja. Divno što ste nam se javili, mnogo vam hvala. I svaka vam čast, zadovoljstvo je čuti ovakve priče.
A izgleda je nama, Mariću, zadovoljstvo da petkom čak radimo i duže. Da, ne, i nećemo na odmor za vikend. Ne možemo preko vremena, ne plaćaju. Evo, ali radimo preko vremena. Gosti, dragi, evo, hvala najlepše na gostovanju. Radio Armenović kaže, tata Srđan može da Mariću, vrati... Mariću, nećete da završavamo. Noveta da u svetski vrh. Odmah ćemo ga zvati da pitamo o čemu se radi. Evo i za kraj slatki paket. Toras slatki paket, čokolade za dijabetičare, trudnice, decu i za sve nas koji volimo slatkiše. A ne želimo da unosimo šećer, nećemo se gojimo, nećemo da imamo neke zdravstvene probleme. I kad ja pomenem ove čokolade, gospodin Marić uvek kaže da ste vi pojeli sve. Tako on kaže, ne, sve ove nije čokolade. Nije dao to jedno pakovanje prošli put ili pretprošli put kad sam bio. I ja pogledam tamo energetsku vrednost isto kao normalne čokolade. A čekaj, kako su bez šećera? 100 grama ima 450 kalorija. Pa jesu bez šećera, ali imaju u sebi druge sastojke. Znači, to je za dijabetičare, ali trudice nije za one... Trudice i decu. Ali nije za mršavljenje. Pa ne može biti čokolada za mršavljenje pa u ja životu. Pa ja sam mislio da je za mršavljenje. Pa sad se mi ste pojedete i dođete ko manekin sljedeći put. Ja od Svetog Jovana nijedan kolač nisam pojeo, nijednu čokoladu, nijedan keks. Svaka čast. 10 kila manje? Više od 10 kila sam izgubio. Bićete lepši od Marića čak. Uvijek sam bio lepši od Marića. Uvijek su devojke više volale moje društvo nego njegov. Zato je bio ljubomoran. Jeste, tu su koreni našeg sveta. Da, da, da. Hvala najljepše na gostovanju u našem emisiji. Vidimo se sljedeće nedelje, onako pola sata bar vaših da bude, da čujemo vašu životnu priču. Može? Hvala. Hvala nama, dragi gledalci, što ste bili sa nama od jutros. Uživajte i za vikend u našim jutarnjim programom. Mi smo tu, naravno, od ponedeljka, od pola pet do 11. Doviđenje, prijetno.